Dat lijkt mij toch wat duidelijk. Moram se kupati kad matura, može matura kad emisija ova završi. I ja svoj kajet. Ne mogu, oću ovdje. Ajde, evo ću ovdje. Ajde, oću ja se družim. Svarno da se ti pruži. I to. Lijepo lezi, ajde paša mi sad. Ajde, ne mogu se dolažim na sve. Idi na svoje. Baš ti ovdje ti, baš ti ovdje. Ko da je mekši majke? Jeste. A zbog moje postavljene, ajde priješ to. Viš, ovo sve. Ajde, sve ovo je svoj socijalni. Ajde. Tako ćeš me. Tako. Neću te tako rekao, sam tebi prijeđu. Tako. Hoću da legnu. Hoćeš tako? Prijeđu na svoj kred. Ajde. Ajde, ne možete pomjeriti nikom. Filipe, idi na krevet. Da je ti dan sprej za grlo. Ti boli grlo još? Da, ubija. Evo me. Reci jasno i glasno, nemoj da se šapućeš. Sam odvratna. Ajde još jednom pokaži neku ruku. Aj molim te. Neću. Aj molim te, samo još jednom. Neću. Aj. Aj. Nemoj. Aj pokaži još samo jednom. Miki, zove ga da mu daš sprej za grlo. Aj još jednom pokaži. Neš više nikad morat, kunim ti se. Aj, to, ono. Aj, aj. Neću. Pa daj, ajde. A daj, nemoj da si, ajde molim te. Za Oskar. Ajde još jedno. Neće. Ajde i riješi nam si muka. Ajde. Ajde pokaži još jedno to, ovo. Ako išta mrzim, mrzim to. Ajde. Dobro, ajde prijeti, radi što hoćeš, ne interesuju me. Tako će dobro. Meni nemoj da prijetiš. Tako će što prijetna, tako će ti biti smiješno. Pa kao? Pa to je ironično. Nije. Tako ćeš da ti smijem. Tako ćeš da ti nasmijem. Znaš kako ćeš da nasmijem. Odnosno, ja ću da nasmijem. Tako. Gdje je sprej? Ugh.